Jel Jaško bio na drugom kolu? Pitam te, ti namjerno radiš ovo? Ne, nego me gledaš. Pitam te. Da, namjerno. Zašto radiš ovo? Zašto radiš zato ovo? Što sam ja tebi uradila? Zašto radiš ove stvari? Jel me napadaš bez razloga, radiš neke stvari? Evo te, ti meni ne daš da ja pričam. Jel mi ne vjeruješ? S kim da pričaš? S kim? Što ti si vidjela da su mene ovdje svi navodili da budem sa Dalilom i ovo i ono, da mene to ne zanima. S kim da pričaš? S kim? Evo, pitam te, s kim? Sa kim? Ti mi ne daš da s Đedovićem prokomentiram situaciju u kući i odnose. Mi pričali o tebi, o ovome, o onome, o Dalili, Dejanu. Ne, nije tako rekao. Nego kako je rekao? Kako je rekao? Kako? Ajde, onda treba da mi bude, Fran, da mi bude žao kad ju uvrijedim. 100 puta dnevno mi kaže da će mi jebat mamu i jebe mamu. Ne, mislim, to je psovka. E, dobro, ali ja kad tebi opsujem, neće ni tvoja mama ni tvoja tata tako shvatiti. Dobro, nego kako ću da shvatiti? Nisam sigurno mislila da bukvalno jebote, to je psovka. Ti mene tu ponižaš pre 50 ljudi. I to je to, na suze, pa na osmijeh, na suze, pa na osmijeh dok ja ne popustim. Dok ja ne popustim na suze, pa na osmeh, pa na simpatičnost, na ovo, na ono. Ma kako da ne? I opet sutra isto, jelo je nešto ne paše, fljus voda, fljus u štipanje za... U kuda sam ti ne znam šta uradio. Ja u lajvu, ti mene za jaja, za stomak. Evo te malo te vodom ponad, bilo bi zanimljivo, flaši letele. Kako ne znam. Ne mogu ja to. A šta ne možeš? Ti meni da kažeš da neću da spavamo iz oracije, ćeš ti da pričaš tamo da stoji obezbedjenje mene da zaustavlja. Neću pričaš, sve spavaću tamo. Spavat ću ja. Da, hoću, spavat ću ja. Nećeš. Hoću. Nećeš. Hoću. Nećeš pa ćeš se ponašati. Dobro, ponašati. Nećeš me, ja ću te dovesti u red, nećeš me više nikad udariti, ne zaliti. Dobro, nisam te ni udarila. Ako nešto napravim, da. A to što sam ja s Đedovićem pričao, onako isto rekao, i prepričati odmah razgovor, rekao, nisi. S Markom sam pričao, o čemu si pričao, pa pričao sam o tome. A što lažeš? Vezano za Dejana i nisi, Dalilu. Nisi, što si mi rekao? Vezano kako Dejan neke sad, stvari. Ajde, gledamo oči. Ajde, evo, izađi napolje. Evo sad neka, evo gledaoci nas slušaju, evo na kameru, neka pogledaju sve što sam pričao s Markom i kako sam tebi prepričao i Petru u izolaciji. Evo ja tebe pitam, okreni se. Evo pitam te, jel ti nju voliš, jel ti hoćeš da budeš ovo, što lažeš ne. Onda? Ja, ne, ja da nju volim, ja da nju volim, da sam došao do tog nivoa ja da ju volim i da ja da je žalim za tim odnosom, ja ne bih izašao. Da, da ti meni kažeš da neću spavati u izolaciji, da ćeš ti da, da zoveš obezbeđenje, da zabarikiraš, pa šta je normalno? A šta je normalno? Pitam te šta je ponašanja normalno? Kog ponašanja? Što što se te polila voda? A vidiš kako, ja ne mogu sjedit pored nje na kauču, ti možeš pored Janjuša. Ne, ja Janjuša ne pogledam, ja ne mogu pogledat, ti možeš iz WC-a pogledat. Ti šeće nisam pogledat. Ne, ja sam pogledala, vidjela da ono krenula glavu, vacinalo. A zašto ti imala potrebu, baš čim si izašla iz WC-a da pogledaš tamo, znala pa, sam. Pa ne, nisam znala. A ne zanima. A nisam znala. A dobro. A mene boli ovo za njega, ja sam danas sve odnosila. I nisi, znam ja onaj tvoj pogled, onako zadržala pogled i onda otišla ravno. Ujebote život. Ja da sam htjela da nešto imam s njima bi imala, ti s njom, ti pričaš ja da sam htio da budem s njom, ja bi ostao s njom. Ja bi ostao s njom. To ti uvijek izgovor. Ja pa 50 ljudi kažeš da me ponižaš, da se ponižaš konkretno. A ti s njim nisi 6 mjeseci, pa je malo drugačije, ja s njom nisam 16 dana, ili koliko? 10. Kako pa je malo drugačije. Kako 10? I puno veću je težinu imao kako moj 10? Njen odnos nego tvoj i Janjuš. Nije tačno. I on je bio ženj čovjek, plus ima i dete. Ok, ali to prošlo, to je bilo pre 2 godine. Koje 2 godine? Zadnji put imali kontakt pre 6 mjeseci. Vi ste bili 20 dana u vezi, mi smo bili u vezi 2 godine. Ok. Ne može da ima istu težinu, ok, može tvoje samo svežije, ali istu težinu nema. Evo, ti kao, ja imam... Ja sa ženom tom uopće nisam razgovarao, niti imam čak ni potrebu. Pa ti si rekao meni to večeras. Ni potrebu, imao sam potrebu sa Margom već kad sam se upleo u razgovor da pričam i rekao sam onako kako stoje stvari i činjenice. Evo, ja tebi... Nijednom tokom razgovora nisam rekao da žalim što nisam s njom, on je da mi rekao, ona jesi, fali. Jesi, da, da on... Aj, sad ću ga pozvat da ga pitam. Di? Marko, jel pričaš ili možeš sekundu? Sad ću ga tamo pitati direktno. Gdje je tamo? Sad ću ga...